Alo? Zašto si mi sinoć spustio slušalicu? Sinoć? Slušaj, u neviđenoj sam frci. Jel? Veljo, stravično sam napaljena. Moraš da me kresneš. Hotel Grand, soba 209 za 2 sata. Ako ne dođeš, kresnuću se sa bilo kim. Ne, čekaj, stižem ja sigurno. Nema brineš. Ćao. Tvoj prijatelj ide na meć. Ej. Vidi, parkiraj ga negdje. Ćeš ti odmah da uđeš i onda da je samo, Slušaj, jednostavno, najvažnije je da uđeš. Kapiraš? I onda kad uđeš, da si ušao, razumiješ? Pa, onda će ona baš sa tobom, mislim, kako da sa ovom, mislim, Rekla bilo s kim. Pa čekaj, ti nisi bilo s kim? Mislim, nisi bilo s kom? S kim? Pa se sjećaš onog filma Stela na gradilištu, pa i ona dizalica, pa ona mala kućica, pa kad je njih 8 bilo. A oni s kapicama, oni plavi. Radnici. Pa onda kad dođe onaj 8. Evo ga, ajde uđi. I onda, slušaj, oni 8, kad? Alo, šefe, ja sam Šula, da. Da, tu je u Grand hotelu, da. Ali imam za vas jednu dobru, jednu lošu vest. Dobra je da sam uspeo da prepoznam ko su ona dvojica koje su bila kod gospođa majke, da. To su ona ista dvojica koja rade u mrtvačnici. Jeste, one, da. I meni su odmah bili sumnjivi, da. Cal, Šta je? i šta sad ja da radim, ne? Čuvaj stražno. Loša vest je da je vaša verenica upravo ušla sa njima u sobu 205 i oni nameravaju strahovito da je karaju, da, i po njihovim rečima ne samo oni, nego još 8 radnika i predradnik iz druge smene. Skini se. Ali, Ne gledaj me. Skini se. Ostani. Samo u čarapama. Zašto ne pereš uši? Dirni me. Nežno, ali odlučno. Šta je bre ovo? Ti nisi Velja. Ko
Ko si, bre, ti, govori? Pa ja sam Čale! Pa rekla si da ćeš da se krećeš bilo s kim, pa... Si, bre, ti mislio da sam ja neka kurva, jeli? Pa nemoj više da me biješ! Govori gde je Velja. Velja je mrtav. Ja radim u mrtvačnici i javio sam se na Veljin telefon. Kako mrtav? A kako mrtav, ono? Neko mora to po glavu, mrtav, ono. Razvaljuj! Šta je bilo? Zle bake rođaci. Mrtva sam, jel? Kako dolazi? Pomozi mi, molim. Pomozi mi, pomozi! Marko! Šta radiš to? Moramo da bežimo, bre! Kad ima? Izmajevom gnezu. Dečko! Nemoj ti. Nemoj čovjek. Dečko! Sayonara! Dečko! Dečko ti ukra auto. Pa nije moguće. Pa dečko! Pa nemoj, pa uzmi auto, jebote! Dečko! Dečko!